Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas nešto Aurora mesi za svoju porodicu i za vas. Nisam stvarno odavno ovo pripremala. Sigurna sam da ćete da napravite što pre ovaj savršen recept. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam mlaka voda. Sipat ću malo zbog kvasca. Ja sam ovde pripremila 500 ml. Dodaću kvasac, 8 grama suvi ili 35 grama sveži. Kašičicu šećera i malo brašna. U nadošli kvasac dodaću ulje. Ovdje ima 100 ml. Dodaću ostatak vode i brašno. Jednu punu kašičicu soli. Sad je potrebno samo da dodajemo brašno postepeno i da zamesimo jedno meko testo. Sad je potrebno da zamesimo meko testo, onako baš fino da se zamesi, a onda ću da dodam jednu do dve kašike ulja kad budemo stavili testo u vanglicu da nam naraste nekih 30 minuta. Ovo je jako fin recept, ovo svi volimo, to smo kupovali u svim pekarama, bar ja kao dete. Eto kako je fino mekano testo, ja sam potrošila skoro 800 grama, eto to nam je potrebno posle za premešivanje, tako da 800 grama. Za ove pekarske kifle jako je bitno da testo ostavimo što mekše, znači ako bude tvrdo, onda će kifle biti žilave i tvrde, ali ako će biti vazdušaste i mekane, vidjet ćete. Čim prestane da se lepi za ruke, znači da je testo zamešeno. Evo, testo je gotovo. Stavit ćemo u vanglicu i stavit ćemo kašiku dve ulja preko. Stavit ćemo foliju i krpu i čekamo 30 minuta da naraste, pošto je sad jako toplo. Evo testo kako je fino, mekano. Neću ništa da premešujem, nego ću odmah da stavim na vagicu da izmerim koliko je testo, pa ću da podelim na 12 loptica otprilike. Otprilike 113 grama da nam bude jedna loptica. Eto kolike su loptice, znači moje su 113 grama. I sad su sve jednake, puno je bolje ako možete da ih izmerite. Svaku lopticu premažemo sa malo ulja i pokrijemo folijom samo na par minuta, 5 minuta, kako bi se lakše razvuklo testo. Sad jednu po jednu lopticu stavimo malo ulja ispod i razvučemo ovako tako. Gledamo da ovaj deo istanjimo skroz i ovaj zadnji deo skroz tanko. Krenemo da pravimo kifle, ovako da motamo. Evo kako lepo izgleda. Sad sve zavisi da li želite veće kifle, manje, pa tako ih i razvlačite. Puno je bolje kad je ovako po dužini, da ima što više ovih namotaja. I samo lagano umotamo. Možete da ih ređete pravo ili ovako malo da ih iskrivite. Sad možemo da ih prebacimo u pleh. Ja ću ovako da ih stavljam ravno, a možete i ovako kao malo da ih iskrivite, to je već kako vi želite. Pravimo malo razmak između njih kako bi one narasle. Sad je potrebno da ih pustimo ovako 20 minuta da dobro narastu, pokriću ih krpom. Vreme je da ih premažemo. Ja sam omutila samo jedno žumance i jednu kašiku mleka. Blago ih ovako premažemo. Renu sam već zagrejala na 200 stepeni
i pečemo ih oko 20 minuta, 25, sve zavisi. Pečem ih na 200 stepeni prvih 15 minuta, a onda ćemo da ih izvadimo iz rjerne. Umeđu vremenu napravit ću preliv od 6 punih kašika brašna, jedna kašičica sode bikarbone i jedna kašičica soli. Pomešala sam brašno, so i sodu bikarbonu i sad dodajem vodu, polako, postepeno, da dobijemo smesu malo gušću nego za palačinke. Evo, čim porumene, znači vreme je da se izvade iz rjerne. I sad ćemo sa ovim prelivom da prelijemo kao slance što smo prelivali, isto tako. Sad ih vraćam u rjernu samo na 2-3 minuta da se ovaj preliv zapeče i kifle su nam gotove. Pogledajte vi ovu lepotu, kako je to mekano, kao sunđerčići. Ja sad ćemo da izvadimo jednu da vidite koliko su ove kifle fine, mekane, kao duša. Pogledajte ovo. Premekane. Ovaj preliv im daje stvarno poseban ukus. Evo dole kako su fine, tako lepo mirišu. Evo sad ćemo da slomimo jednu. Kao duša. Ovo je najljepši recept za pekarske kifle i još ako stavite ovaj preliv, onda stvarno dobijemo prave one kifle kao kad kupujemo u pekari, samo što je ovo domaće i puno lepše i puno ukusnije i zdravije. Kad želite da napravite najbolje kifle, samo svratite kod Aurore i verujte mi, ovo je stvarno proveren recept, tu nema greške, mekane, svi volimo kad je mekana. Možemo da stavimo unutra krem sir ili malo šunke, kako deca vole, a lepe su samo ovako da se ručkaju, znači bez ičega, zato što imaju ovaj preliv. Pogledajte koliko unutra ima listića, stvarno su kao pamuk. Eto, ja se nadam da ćete da probate i ovaj recept, obavezno probajte i pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.